ovo nikad u životu niste videli. Sigurno ne znate da drviće šeta. Pogledajte ovo. Bukvalno vidite da se pomera skroz. I ne možete reći kao neki čovjek drži celo drvo i šeta za tim, jer bukvalno je fizički nemoguće. Jedan čovjek ne može samo da podigne drvo. Kako se ovo dešava? Ovo je još ranije snimak uhvaćen. Da što vidite i linijicu na podu. Kako ide ovo drvo sa strane? Neka mi molim vas neko objasni šta se ovdje dešava. Ček, vidite u jednom momentu kako padne grana, jeste vidjeli odavde. Zašto se drveće kreće? Ovo stvarno nije okej. Znači ja ne vjerujem što vidim svojim očima. Ako se pitate što ono radi, pravite to važu, ali gore, iznad usta. Ček, šta? Ovo je užasno. Tri puta u životu vidim i uopće nisam znao da može tu da se stane tetovaža. E pa, on je tu napravila srce. Ovo je reakcija doktora koji je zapravo zubar. Pogledajte njegovu reakciju. Rekao kako to nikako nije okej i da zapravo može da bude jako opasno, što ima smisla. Oh my god. Meni su nepca jako golicljiva, znači bukvalno ne mogu da zamislim koliko je nju to golicilo dok su i radili. Nema šanse. Pa tako već se šolje snimamo. Nemojka u Nemačkoj pronošta ovo ovde. Ček, šta? Već se šolje koja ide u krug. Vidite da se daska bukvalno okreće ovako. Ja se stvarno ne znam šta se ovdje dešava. Jedino objašnjenje koje ja imam je da zarotiraš ovo i da sedneš recimo sa strane ako želiš. To jedino ima smisla jer ne postoji drugi razlog zašto bi se daska ovako okretala u krug. Zamisli, sediš onako dole na već se šolji i ona se okreće. What? Ako neko sada živi u Nemačkoj, molim vas, objasnite mi ovo, šta? I to se nalazi na železničkoj stanici. Creepy. Ne, prestanite s ovim. Žena je bukvalno cijelog psa obojala u crvenu boju, ali stvarno nije okej. Ja mogu da zamislim kao zanimljivo i interesantno. Ne, nije. Mislim da stvarno nije okej da uzmeš i da obojiš cijelog psa. Okej, stvarno ne znam što da kažem. Ona kaže kako je to skroz sigurno i da mi ne treba ništa da brinemo, kako je ona sve provjerila i da psu ne može ništa loše da se desi zbog toga. Samo ona želi da ima kao velikog crvenog psa, kao Clifforda, znate onog psa i crtača. E pa ona tog želi. Iskreno, stvarno ne znam što da mislim o ove ljudi. Da li biste vi ikada imali crvenog psa? Mene samo zanima kako to uopšte radi, znači stvarno ne znam. Možda se vama to i sviđa, nema pojma. Su to njegove kosti? Ako ovo što se čuje zvuk njegovih kosti, ja ću umreti, ljudi. Zašto mi nije dobro? Neka nekog ovog čoveka zaustavi, neka mu kaže da je ovo najgora stvar koju radi u životu. Nikad do sad nisam čuo da se bilo čije kosti ovo niko glasno čuju. O, brate, stani ovo od mene, molim te. Sigurno sam da niste vidjeli čoveka koji ne može da stoji u stanu. Ovo je znači stan, on ne može uopšte da stoji. Recimo kada je na aerodromu, pogledajte koji problem ima. Žena ne može da ga dohvati da mu da one stvari, dokumenta i sve ostalo. Ja ne mogu. Čak i kad ulazi u bus ili voz, on ne može da stoji uopšte. Tek bukvalno mora da nađe način da sedne dole. Kad poručuje hranu, ljudi ne mogu da ga čuju koliko je visoko, razumete? On mora da se spusti kao, stavit ćete mi pavlaku i zelenu salatu, razumete? E, tako on priča. Sad ulazi u avion, zanima kako će to da izgleda. Oh my god, znači mora skroz da čučne ceo. Pazi što ga svi gledaju u fazonu kao čovječe, koliki si? Ima 6 miliona lajkova. Čovjek lagano jedva ulazi u avion. Ja ne verujem šta se dešava, ljudi. Nečiji krevet je pun buba. Oh my god, samo pogledajte ovo. Neko tu treba da spava. I ne, to nisu kao prljavštine ili tako nešto. Ovo su bube. Po krevetu, jastuku, svuda. Nema gde, nema buba. Naježio sam se ceo. Šta je ovo? Je to žaba neka? Ne, ovo je samo prljavština ogromna. Ako sada ne ostavite lajk, večeras će vaš krevet ovako da izgleda. Inače, ovaj čovjek je pozvan da uništi sve bube. Ne, naježio sam se ceo. Svaki šav koji podigne ovako sa strane, vidi bukvalno ceo sam se naježio, ljudi, znači sve me svrbi. Ja ne verujem, postoji stiker za kreditnu karticu, koji izgleda kao Sunđer Bobova lična karta. On je to sada zalepio na svoju kartu, tako da svaki put kada izvadi da plati nešto, izgleda će kao da je Sunđer Bob. Ja ne mogu, verujem. Znači ja imam 21 godinu, i verujte mi, kad bi negdje našao ovo, kupio bi odmah. Pazi samo koliko je cool, recimo kada vadim pare iz bankomata ili šta god. Sve radi perfektno, samo ima stiker gore i to je sve. Wow, brate, ja ne verujem. Zamisli da što baci neku tvoju karticu, izgleda kao da si Sunđer Bob. Sigurno nikad niste uzeli školjku na plaži koja se odjednom otvorila, samo pogledajte ovo. Lik je držao u ruci kao sve okej, razumete? Ali u ovom momentu je krenulo da se otvara, pogledajte ovo. Skoro se skroz otvorila ovde. Ja ne verujem, znači ovo je jako cool, brate. Nikad u životu nisam vidio ovo. Iako sam miliju puta našao školjku na plaži, ovo je toliko brutalno. Da li ste znali da ovako izgleda trening osobe koja radi ples na ledu sa klizankama, ljudi? Ovo je previše brzo. Oh my god, devojčica se bukvalno rotira 300.000 krugova u sekundi. Gledajte kako ovo izgleda. Iskreno, kad bi se otkačila, ja mislim da može da poleti. Znači ona je kao helikopter koji se okreće ovako u krug, razumete? I može ladno da poleti 100%. Iskreno, mene boli glava. I skroz mi je muka samo dok gledam ovaj snimak. Ne. Znači ona kad siđe na to, ne može da hoda ravno uopšte. Jakubu je stigao novi Rockman Dux koji je još uvijek totalno rasprodat. Ali, sljedeće nedelje izlazi opet na šopu. Ostanite su zreli jer ću vam reći tačan datum kad izlazi. Trebao sam u ovom videu. Ali još uvijek nismo 100% sigurni. Šaljite mi obave za vaše slike kao Jakub. Jer želim što više vas da pozdravim koji imate Dux već. Da li ste znali ako imate iPhone, uradite ovo, možete baciti sliku na iPadu. Molim? Ja nemam iPad i nema šansa, ne mogu da probam. Ali ako vi imate, molim vas recite mi da li radi. Možda
možete da uzmete sliku iz telefona i da je prebacite sobstvenim rukama. Šta? Na koju foru to radi? Lik je rekao da nije fake i da stvarno svako može da proba, da će svima da uspe. Ja sam iskreno u šoku. Šta? Žena se pojavila sa paunom u sred gradskog prevoza. Mislim da sam ovo već video u nekom videu. Ja se ne šalim uopšte. Ovo 100% nikad u životu niste videli. Ja sam samo jednom zaboravio u rancu parfem kad sam putovao avionom i bacili su ga. A nju su pustili sa cijelim paunom da sedne ovako. Recite mi da li je to fair. Ja mislim da to nije okej. Zapravo nisu mogli da ga bace nikako u kantu, tako da mislim da je ovo bolje. Oni su mislili da je dobra ideja staviti ovako telefone okolo da hipnotišu ovu žabu koja je ovde. Šta mislite da će da uspe ili ne? Ja ne znam da li je ovo baš dobra ideja. Znaš koliko sam se uplašio, bukvalno nisam očekivao da će da skoči. Zato nemojte nikada da pokušate da hipnotičite žabu, jer će vam skočiti u facu i hteće da vas pojede. Mislim da ne može žaba da te pojede. Ovo nećete očekivati sigurno, čovjek je na sred polja pronašao pingvina. Ja mislim da ovaj gospodin malo pogrešio godišnje doba, svi znate da on živi tamo gde je hladno. Tako da kako je završio ovde? Vidite da i on sam šokiran stoji i gleda u fazonu. Gde sam ja? Šta je ovo? Ja mislim da prošao slučajno kroz neku teleport mašinu ili kroz nether portal kao u Minecraftu i završio je slučajno ovde, 100%, znači ne postoji način da se vrati nazad. Ovo je obično pomoranđa, zamislite ovu džinovsku koja je veća od cele glave. Ja ne znam šta je ovo, 100% nije pomoranđa, ali u pitanju neko voće, neka mi neko u komentarima napiše šta je ovo. Izgleda kao neki džinovski grape. Ubedljivo nešto najčudnije, ali deluje kao da je jako tvrdo i bezukusno. Ja to ne bih probao, nema šanse. Ček se njoj ne sviđa, pogledajte facu u fazonu. Fuj. Koliko vas bi htjelo da proba ovo ovde džinovsku pomorančju? Definitivno ne deluje ukusno, pogledajte facu. Ako si kada pojavite u šumu i vidite ovo ovde, znate da su to oni likovi sa YouTube-a koji prave svašta ispod zemlje. Lik je napravio prolaz ispod, a prolaz vodi do tobogana. Ja iskreno ne znam kako ovo ljudi rade, ali skidam im kapu. Jer pogledajte vi šta su oni napravili, znači mi moramo da odemo do bazena, do mora da bi to imali. E pa, oni to naprave u sopstvenoj šumi. Aplauz. Svaka čast, tako da imaju besplatan bazen, pitan se samo koliko im je trebalo za to. Imaju čak i tobogan, ali ovo baš nije fair, brate, ja ne mogu da verujem. Siguran sam da nikad u životu niste videli ovo. Najobičnija limenka, vidite kao sve okej. Ali, kad ovaj čovjek uhvati, izgleda kao da je mala limenkica. Jer je to osoba sa najvećim šakama na celom svetu. On je bio u jednom ovinu kad smo gledali svetske rekorde i da, oborio je svetski rekord za najveće šake. Pogledajte onu Pringles kao kuticu gde su čipsevi. E pa, on to otvori najnormalnije. Izgleda tako malo kad on uhvati, brate. Ja ne verujem. Čak i čips koji uzme svojim šakama izgleda previše malo. Njegova šaka je veća od njegove glave, vidite. Sami se to ovako raširite i bude mnogo veća od faksa. Koji on telefon koristi, pa on ne može uopšte da klikne ništa, razumete, ne postoji način. Ova beba je prejaka. Nosi dva balona vode koje su ogromne, znači ovo je previše teško. Minimalno ima 3-4 kile u jednoj. E pa onda nosi i šeta sa tim. Ako se ikada zamerite ovoj ovde bebi, bolje bežite odmah. Jer ne želite da znate koliko je jaka, možete uze peseći da vas lupi. I bukvalno ste gotovi istog momenta. Uj, ovo je pire krompir, zašto izgleda kao da je kuba neka? Ja iskreno kad bi napravio bilo kad ovako nešto više u životu ne bi kuvao. Dečko te devojke je bio u fazonu kao, ajde ja ću danas napraviti pire krompir i ovo je napravio. Izgleda kao slime. Fuj brate, to niko neće da jede. Da li ste ikada videli olovko koja ima nogice i pogodite šta? Može da crta pravilne linije, bez da vi šta radite, bukvalno samo kao stoji, hladaju nogice i onda crta po papiru i to je sve. Znam da nema smisla, ali ako to budemo imeli u budućnosti, to bi iskreno bilo jako interesantno. Zamislite, mi samo sedimo ovako i olovka sama piše dok sluša nastavnika. Fuj! Žena peče jaje, ali u rerni. Molim, ako ste ikada u životu samo pogledali kako iko peče jaje, logično da se peče u tiganju, kako ovo radi uopšte? Ja sam iskreno sad trenutno u šoku. Jaje izgleda perfektno, kao da je od plastike napravljeno, pa možda zato hoće da ga peče na taj način. Nemam ideju, ali neko ovoj ženi treba da objasni tačno kako se peče jaje. Mislim da se ipak stavi u tiganje, razumete, i od tamo ispečete gore. Fuj, šta je ovo? U pitanju je pečuka koju sigurno nikad u životu niste videli. Izgleda isto kao slime da ima gore. Zašto uopšte čovjek pipa, to delo je užasno. I on čak i neki osjećaj da je ovo otrovno, tako da ako ikad vidite ovu pečuku, nemojte molim vas ovo da radite što radite nikad. Jako je gadno nešto, Oni imaju rollercoaster kod kuće i pogledajte kako izgleda. Samo treba neko da vas vuče odavde i to je sve. Čak može da on odluči kako će da ide brzo. Oh my god, ovo je zapravo prebrzo. What? Nisam očekivao da će biti ovoliko brzo. Iskreno ja mislim da svako dete koje sada gleda ovo želi da ima isto to u svojoj kući. Ako prođe kamerama da dobijem 1000 evra, ovaj video morate pogledati ako niste i kliknite dole da postanete na Rockfama. Ćao!